Dunav i Sava daju lepotu Beogradu, a Suzanin izbor daje lepotu svima vama. Lepotu, dobrotu, istinu i nadam se da zato uživate i da nas gledate. Nalazimo se upravo na reci Savi, zato sam počela sa rekama, na Kopernikusovom splavu. Iza nas je jedna velika sala za događaje i mislim da ako treba nešto da organizujete, ovo je pravo mesto. A ako treba nekoga pozvati u Suzanin izbor, imamo pravu gošću. To je Vesna Jugović. Evo, ja sad pre nego što krenemo da razgovaramo, skidam zvanično vizir. Ostajemo na distanci, ali vizir više ne stanuje na mom licu. Nadamo se da neće nikad... Malo ti je pokvario frizuru, ali nema veze. Bićete u redu, evo malo ćemo da popravimo. Nema veze, uvek si lepa. Znaš šta, mnogo sam razmišljala o tebi ovih dana. Sve se odlaže. Nema fudbala, nema ovoga, nema onoga. Onda mi je palo na pamet, pa šta ćemo sa lepotom da radimo? Šta će biti sa izborom Miss? Što se tiče ovog našeg nacionalnog izbora Miss Srbije, to ćemo organizovati. Ima tih moderni web varijanti organizacije događaja. Mi moramo to završiti negde u oktobru. Prema tome, ako se desi da ne možemo imati tu masovnu posetu kao što smo ranije organizovali u Zrenjaninu 20.000 ljudi. 20.000 ljudi i tako dalje. Znači, onda ćemo morati da napravimo neku varijantu studijsku, poštujući naravno struku. Kao što je Eurovizija bila ove godine. Tako je, tako je. Mi ćemo se prilagođavati, mada duboko verujem da ćemo imati mogućnost da napravimo ipak nešto masovnije, jel? Masovni događaj kao što smo radili. Iako, moram da kažem, pratim naravno modu, lepotu, to mi je posao. Fashion weekovi u svetu su odloženi. Najviše restrikcija u toj oblasti mode je u Francuskoj. Znači, to je neverovatno. Oni su odložili sve događaje do 1. januara. Znači, onaj čuveni fashion week u septembar, oktobar, neće biti organizovan. Čak i Armani, koji je inače redovno organizovao svoje revije, rešio da se ne seli iz Italije i da ne ide u Francusku, gde je u Parizu uvijek imao visoke mode reviju, ostaće u Milanu. Ma mene brine šta će biti sa Miss Srbije i mene brine šta će biti sa onim događajem koje ti svakoga leta organizuješ u vrtu naše ambasade u Parizu. Kad je reč o Miss Srbije, mi normalno polazimo juli, avgust, imamo polufinala, ta po 10.000 i 30.000. Kako će se devojke prijavljivati? Kako će se? Devojke prijavljivati. Devojke se već prijavljaju. A već se prijavljaju. One se već prijavljaju i za vreme ove pandemije, to smo isto zanimljivo uradili. Naša ekipa u našoj kompaniji je napravila preko interneta, preko web komunikacije. Imamo našeg Počijaševićeg koreografa, on je kreator, i on je sa njima vežbao hod preko interneta. Stvarno? Da, da, da. Imamo ljude koji se bave stilom i oni također razgovarali. Tako da smo mi prevazili. Mi smo sasvim lepo odradili ovaj trenutak. Jeste, kad deca mogu da uče preko ekrana, možete i vi da ih pripremite preko ekrana. Sve može da se tako je. I onda, znači, ostaje nam juli i avgust kada su polufinala. Nadamo se da ćemo izgurati ta polufinala, zavisnosti naravno od dešavanja. Beograd će biti naravno na onom najlepšem trgu, na Trgu Republike ispred Narodnog pozorišta koji je bio prošle godine. To je prošle godine bilo jako lepo. To je stvarno bilo, to je toliko divan prostor za reviju. Ljudi su me pitali da li je to Rim. Prosto nisu prepoznali tu. Da, vidi se da je naravno Knez Mihajlo iza skulptura. Tako da je to to. Ono što je zanimljivo, moram reći, mi smo, eto, meni 25 godina ove godine kako radimo, nisam sigurna da ćemo slaviti tih 25 godina kako smo bili rešili. A hteli smo da započnemo time da ovde u Srbiji, ja sam se već dogovorila pismeno sve, i povezala sam i ministarstvo i tako dalje, da budemo domaćini zvanične Miss Sveta i Julia Morley da dođu obe. I Julia Morley i zvanična Miss. I uglavnom to se sada odložilo, vidjet ćemo kada, kao i sam finalni izbor Miss Sveta koji će biti... Jel će opet biti u Kini? Ne. Ovoga puta 70 godina izbora Miss Sveta će biti na Tajlandu. To, nadamo se, pre svega, kad god da bude, bit će odlično. To sam sigurna, verovatno u decembru. Tako da, eto, mi ćemo
odraditi to, znači idemo na, obavezno ćemo ići u Grčku, pa to je napolju. Grčku, ići ćemo naravno Tasos i Samotraki. Samotraki je ostrvo Nika Samotraki, znači Nika, znači boginja slobode, jel? Samotraki je ostrvo gde nikad nisam bila, ali pošto sam na neki način u dogovoru sa njihovom turističkom organizacijom, Severne Grčke, oni će me sada, znači nas sada, znači našu ekipu, od nas ima 50, sama znaš kako je, šetati po 7 dana Taso, 7 dana Samotraki, iduće godine Kavala, 7 dana, tako da ćemo pokrivati taj deo i naravno praviti modne fotografije, video materijali, sve. Ti od toga napraviš spektakl i to je tako dobro organizovano i to je, boga mi, teško pratiti. Fizički je teško pratiti, jer se svakih 10 minuta nešto novo dešava. Neka se nova vrata otvaraju, neko uleće, drži edukacije, tu su pitanja, tu se friziraju, tu se šminkaju, tu hodaju, tu su koreografije, tu se presvlače, tu su modne revije. Tu ti držiš predavanja svoja, je li tako? Da, da. O komunikaciji, medijima, kako biti uspešna u ovom svetu showbiza, gde ti zaista možeš da podučiš devojke. Nešto sam te još htela pitati. Pitala si me za Pariz. Za Pariz, da. Dakle, mi svake godine organizujemo, to je već Jorgovana, to je znači po tom konceptu proizvodimo dan srpske mode u Parizu već godinama. I to u rezidenciji našeg ambasadora, naše Nataše Marić, ona je ambasadorka sada, prošle godine je došla. I to je događaj koji je na najvišem nivou u Parizu. Znači, evo danas sam baš vadila neke fotografije i neke videomaterijale. To je toliko lepo. Eto, celu godinu danas živim od tih snimanja i materijala. To deluje potpuno svetsko. Da, koje su otišli u svetske medije, koji su otišli pre svega u Kinu. Moramo da znamo da Kina konzumira više od 1/3 luksuznih proizvoda i u domenu mode. Oni su opasni. Kinezi su opasni. Baš sam, ajmo da se bavimo malo i politikom. Politiku, poslovno rečeno, ne mogu da pobegnem od svog posla novinarstva. Pre 2 dana je bio kongres Kineske komunističke partije i oni su rešili da se sada, za razliku od onog što smo svi očekivali, i do sada što su radili, da se fokusiraju na sobstveno tržište. Da bi Trump rekao na to? Da li će onda odahne ako se Kinezi okrenu svom tržištu? Pa ja mislim da hoće. To je i cilj. Pa da kažemo, taj Trump koji je u stvari proizveo celu tu koncepciju America first. Znači, prvo Amerika, vratimo se svi u Ameriku. I on je to i radio. I digao je i zaposlenost koja je bila najveća od kad Amerika postoji. Znači, njemu odgovara se Kina vrati u svoje ognjište, ali pitala si mi za Trumpa. Pitala sam te za Trumpa. Kako si ti njega upoznala i šta se to u stvari dešava? Upoznala sam Trumpa. Kad je to bilo? To je bilo 1994. godine, na Havajima. Tad sam od njega dobila licencu. Prosto, tražila sam intervju. On je rekao, ne može intervju, ali ima nešto bolje, šta ima bolje. Kaže, licenca Miss Universe. Ja sam u tom trenutku bila novinar RTS-a. Ja sam kakav Miss Universe. Znači, ja zaista nisam znala šta je Miss Universe. I onda sam polako prihvatila, naravno, to. I krenula sam u neki lepši svet. Mnogo je teško raditi posao. Ja zaista, pa malo i sažaljevam novinari koji se bave tom politikom teškom, ekonomijom teškom, ratom koji su se svi... Ratnim temama, izbegličkim, migrantskim temama, da. To je stvarno realno i sad me je to malo i potopilo. Moram da kažem, 2-3 meseca sam visjela po tom internetu i gledala, moram da kažem i to, da sam 90. godine je u kuću mene i gospodina Vitasa Predraga, su došli neki likovi iz Amerike, naši Srbi i stranci, doneli mi knjige, kasete i informacije o novom svetskom poretku, šta je to i tako dalje. Sve zajedno sa tim najgorim satanističkim pričama koje su bile meni neverovatne, stvarno. Ali vremeno sam ja to pratila i videla kako se stvari odvijaju i da je, nažalost, dosta toga tačno. Ali takođe sam shvatila da ću da umrem ako se budem bavila tim temama. Tako je. I onda si izabrala lepši put. Onda sam rešila da prihvatim Trumpovu ideju, za koga naravno nisam znala da će bude predsednik.
mnogo me oduševljava. Mislim, on je onako malo kabast. Ajde da kažem, tu koristim ture. Nije diplomata, ima on tu mnogih tih, da kažem, rečenica koje nisu političke. On prosto nije političan, on je čovek. Biznismen. Oni su politički korektne. Nisu ni korektne. Da. Ne, a on je protiv političke korektnosti. On je ovako vrlo oštar i strog i, da kažem, direktan. Eto, prosto direktan. Ali voli lepe žene. Nije ti sudvaro? Pa, mislim, nije mi sudvaro. Pa da kažem, ova njegova Melanija, šta ima lepše od Melanije? Tako da on zaista izabrao jednu divnu ženu sebi i ona je, odlično se ponaša, stvarno, super je. Odličan su par. Da. Navijamo za njega i tako dalje. Draga moja, evo dok mi pijemo kaficu, napolju se život... Napolju život buja. Rascvetava. Rascvetava. Devojke skidaju jakne, farmerke šetaju svoje šorceve, svoje lepe noge. I Miss Srbije, ja se za Miss Srbije uopšte ne brinem. Jer ako nešto imamo, to su nam lepe devojke. Jeste, lepe devojke i uopšte lepota će spasiti svet. Da. Ako može da spasi svet, može spasi i nas. A red je da ti zahvalim na ovom gostovanju. Economic Parfumi. Hvala. Crno i belo pakovanje kao muška i ženska mirisna nota. Slobodno možeš da otvoriš. Da. Meni su oni najdrži zato što su mali i stanu u svaku torbicu. I može u svaku. Tako je. I potpuno su prirodni, tako da ćeš uživati u njima. Divno. Economic Parfumi su već dugo sa nama i sigurno si već bila u prilici. Tako da ne, oni su bili i naši sponzori, baš su fantastični. Mi smo to koristili, devojke i tako dalje. Divno. Eto, da mirišemo lepo. Divno. Lepa žena mora lepo. Božanstvo. I da miriše. Božanstvo, divno. Također možda da se poslužeš sama vrećicom Herba Sveta. Oni nam šalju Femisan A, Femisan B i ne znam da li su još nešto stavili u ovaj poklončić. Da vidimo šta nam je to sve tu. Aha. Eto, Femisan B. Dobro. To je dušo za nas. Mi izgledamo kod devojke, ali činjenica da nam treba nešto za nervozu, za znojenje, za zdravlje, za... Kako se koristi? To su kapi koje se koriste ujutru i uveče. Imaš tu fino upuslo, potpuno su prirodne, unutra ima matičnjaka i ne znam čega. Ako je nešto dobro za nešto zdravlje, to je matičnjak. Matičnjak i valerijana su, to je samo prirodno. Ja sam samo za prirodno, brate, sve ostalo je... E, ovo nam je šta? A to je Femisan A. Da. To možeš da koristiš takođe, ali za naše godine, mi smo devojke, najbolji Femisan B. I tu ti je odličan melem za regeneraciju peta. Za stopala ništa bolje ne postoji. Dobro, e pa hvala mnogo, stvarno divne sam spokon dobila. Njihovi proizvodi su takve kvaliteta da se ja stvarno kunem u njih i Femisan B uzimam ujutru i uveče po 20 kapi. Da, pa to je fantastično. Pa dobro, znači, hvala. Misliću na tebe. Drago mi je da si puna optimizma, da imaš planove, da se prilagođavaš novo nastalim situacijama. Mislim da je to najvažnija i mislim da je to jedna od najvažnijih osobina koju moramo razvijeti. To je prilagodljivost. Tako je. Znači, prilagodljivost... Jeste čuli? Prilagodljivost. I uvek, ja kad je đavo u pitanju, kažem, prva pobeda đavola je sumnja da on postoji i ovo vreme baš ima... Moramo o tome da razmišljamo, ali druga pobeda je ako nam uzme osmeh. Tako je. Tako da tvoj poslovični osmeh i uopšte osmeh treba da bude početak svakog dana. I naravno molitva, odnosno meditacija, zavisno s kog dela planete si. U 7 sati ujutro predlažem da svi meditiramo. To je vreme kada možemo zajednički da damo jednu energiju planeti. Ako je 7 sati ujutru, tako da bi to bilo jako lepo. Juš, šta ću ako mi je to kasno? To je strano. Dobro, ali nije loše da probamo da se uvežbamo, jer ko rano rani, dve sreće grabi i uopšte je ceo dan je duži i lepši ako ustaneš rano. Istina, evo, idu nam lepi dani. Ko rano rani, dve sreće grabi. Sa vama je Suzanin Izvor, a sa mnom je uvek moja Elipsa. Hvala joj.